Dobrodošli u prvu kulturu u 21 u 2018. godini. Nakon praznika polako se vraćamo u normalu, polako počinje da oživljava i pazovačka kulturna scena. Čućete večeras šta nas od kulturnih događaja očekuje u narednom periodu, a podsjetit ćemo se i šta je to obeležilo 2017. A početkom ove godine u Novoj Pazovi održano je Veče duhovne i svetovne muzike na kome je nastupio hor Nocturno iz Beograda pod dirigentskim vođstvom Đorđa Stankovića. Bio je to božićni koncert sa kakvim su nastupili na Islandu, gde su oduševili publiku isto kao i, nažalost, malobrojne posetioce u Novoj Pazovi. Rođenstvo tvoje, Hriste Bože naš. Kvartet Nocturno je nastao 2005. godine u čijem su sastavu profesionalni pevači hora opere Narodnog pozorišta u Beogradu. Boris Postovnik, Boris Babek, Ivana Debeljak i Vuk Radonjić. Umetnički rukovodilac i dirigent ansambla je maestro Đorđe Stanković. Kvartet je, pod njegovim rečima, najmanji sastav za dobro a kapela pevanje i harmoniju u kompoziciji. Malim ansamblima nije potrebno dirigovanje kao velikim ansamblima, tako da se u stvari moje dirigovanje svodi u stvari na mnogo manju meru, jer ti momci prosto solistički deluju i uklapaju se zajedno. Tako da, s jedne strane, nije da ne razmišljamo i o nekoj mogućnosti da još dobijemo neku popunu, naročito u unutrašnjim glasovima, sad stručnjaci znaju šta to znači, da bismo prosto mogli da imamo više jednog manevarskog prostora u harmonskom smislu, ali evo, iskreno se nadam da ovaj praktično novonastajući ansambl, mi smo imali pre nekih dva meseca prvi naš nastup i jedno divno gostovanje koje u stvari na neki način i potaklo da pokušamo da u takvom jednom sastavu napravimo baš onako repertoar koji može da zadovolji i celovečernji program. Nakon uspešnog gostovanja na Islandu na Danima srpske kulture u organizaciji Srpskog kulturnog centra, kvartet Nocturno se predstavio beogradskoj publici koncertom u crkvi Svete Trojice povodom božićnih i novogodišnjih praznika, a taj program je imala priliku da čuje i publika u Novoj Pazovi. Pošto smo gostovali na Islandu, gde su se odvijali Dani srpske kulture, pa smo tamo za tu priliku spremili ovaj repertoar, ovaj program, i sad da taj program ne bi samo bio izveden jednom, rešili smo da malo posetimo i neka mesta, tako da sad prvo mesto od tih koje bismo želeli da posetimo je Nova Pazova. Mi nismo komercijalni ansambl koji bi sad onako reagovao na možda neku samo prvu lotu, ali isto tako znam da je ljudima važno da nekada prepoznaju, čuju stare stvari na neki možda malo drugačiji način, ne mnogo, ali da su svesni da je to ta kompozicija. To su duhovne pravoslavne kompozicije srpskih i ruskih autora, kompozitora, a obrade su narodnih pesama, to su malo možda i moderniji aranžmani, ali eto, tipa Ja sam ja, Jeremija, Kalež, Bre, Anđeo, Dotri mi puške puknale. Krestu tvojemu poklanjajem se ja, vladiko, i svjato je voskresenje tvoje, slavim. Vremenom svaki dirigent uviđa koliko i šta mogu pojedinci da daju, te tako shodno njihovim mogućnostima i sam bira repertoar, ali i radi nove aranžmane starih pesama koje su se čule u drugom delu programa nakon duhovnih pravoslavnih. Sad nekako razumem stare naše dirigente i profesore koji su u stvari, radeći sa ansamblima, stičući iskustvo šta ti ansambli mogu, odjednom dobijali neke svoje vizije i zaista nebrojeno puta se upuštali u pisanje upravo kompozicija za takve ansamble, pa eto, izgleda da ta reka nekako i mene polako počinje da hvata,
potpuno sam svestan, znači, za sve ove moje godine do sadašnjeg angažovanja, s obzirom da mi je angažovanje bilo izuzetno različito, znači, dirigent sam u operi, svojevremeno sam 15 godina bio dirigent Akademskog hora Španac, 13. godina kako sam dirigent Zemunskog kamernog orkestra, te možda i danas sutra prilika da vam se i mi pojavimo ovde sa našim programima. Eto, prosto sad ovako kažem, nije da se reklamiram, ali sve to je meni dalo iskustveno mogućnost da vidim kako na kraju krajeva i publika reaguje, kako zadovoljiti publiku. Hor Nocturno želi da se što više predstavi po Srbiji, tako da već sada planiraju nastupe za novu sezonu. Ovo noć se vije kraj manastira, ovo noć se vije kraj manastira, da idem mila na noga, Uoči pravoslavne nove godine, u Vojki je po 13. put održana tradicionalna manifestacija izbor najuspešnijih Vojčana u oblasti poljoprivrede, privrede, sporta, ekologije i naravno kulture. Plaketa mesne zajednice Vojka za kulturu za 2017. godinu odlazi u ruke Stevana Koraća Šeleta kao pesnika amatera i čoveka koji se takođe amaterski bavi istoriografijom istražujući zanimljive ličnosti iz istorije svog sela. Stevan Korać u Vojki, poznat kao Šele, rano je počeo da istražuje korene svoje porodice, a onda dobio inspiraciju da istražuje i šire znamenite ličnosti i život i istoriju Vojke i zaslužno podneo priznanje kao najbolji kulturni poslanik u 2017. godini. Puno mi znači i zahvalan sam što su konačno videli kakav doprinos ja dajem ovom društvu. I normalno daj mi podstrek da i dalje nastavim. Neke sam ljude ovde znamenite iz Vojke sačuvao od zabora i mislim da su sad konačno kad je škola preuzela da redovno ih spominje. To su Trifun Vujin, Miloš Hadžić i Boško Zeković. Znači, treba smo svi ponosni na njih. Ja nisam znao mnogo o njima do pre 4-5 godina kad sam počeo da istražujem, onda sam obišao i Novosadsko pozorište i Almaško groblje, Novosadsku gimnaziju gde je Trifun Vujin ostavio zemlje vrednosti, 50 jutara zemlje, za dalje školovanje. Evo, skoro sam čuo podatak da je jedan dečko iz Stare Pazove, roditelji su mu iz Vojke, hteo da upiše u Beču, kaže vi imate besplatno zahvaljujući Trifunu Vujinu. Evo, to je jedna nova za mene informacija. Znači, te tri ličnosti sam izvukao iz zaborava. Sad radim na jednom slikaru koji je zaslužni građanin Inđije, Slobodan Radivojević. Što se tiče na groblju, tu sam sveštenike otkrio, narodne učitelje. Njegov rad na obnovi spomenika zabeležen je u knjigama Beogradski spomenarnik Nade Kovačević i Azbučnik srpskih učitelja u Sremu od 1718. do 1918. Predraga Puzića. Kako ste vi u stvari počeli da se bavite istoriografijom, da istražujete u stvari istorijat i svoje porodice i sela? Pa prvo sam počeo sa mojom porodicom, od njih negde 20, došao sam do cifre od 70, možda njih troje, četvore, ne znam kad su umrli ili rođeni, mada knjige ne postoje, ali sam vrlo snalažljiv u tim dokumentima. I onda sam se zainteresovao tako šetajući po groblju, pronađem tog najstarijeg sveštenika Georga Kerečkog, seo sam na voz, otišao u Sremske Karlovce patrijaršiju, znači Georgije je rođen 1776. Tamo sam saznao od tog Predraga Puzića koji radi te knjige,
da je bio 40 godina sveštenik ovde, tri spomenika, to nije pod zemljom, nije se uopšte videlo da ima spomenik. Ja sam mislio da je to samo zemlja i onda svi idu tužni iz groblja, presrećan, što sam otkrio kad sam vidio, ukopao sam. Od tog Trifuna Vujina sam oca i mater isto, od oca srušen spomenik. Oni su umrli, otac i mat, 1856. godine, očistio, sredio. Radio je na restauriranju 16 spomenika na jevrejskom groblju u Staroj Pazovi i zajedničke grobnice streljanih Jevreja u Surčinu, jer smatra da je to deo naše istorije, a briga o spomen obeležijima i deo naše kulture i da je ružno da spomenici budu srušeni. Najdalje gde sam išao to je u Elemir kod Zrenjanina, gde su dvoje mladi kao Romeo i Julije završili, jer njegovi roditelji nisu hteli siromašnu devojku. I onda sam otišao sa kamionom iz Šimanovaca do Zrenjanina. Tamo sam 41. spomenik podignuo toj devojci koja je imala 17 godina. Ujedno piše poeziju, a prošle godine je objavio zbirku pesama priče u stihovima. Najviše sam tih pesama napisao u Italiji, u šetnji, u samoći. I ne mogu dok mi srca ne izađe. Evo, Proka me nazvao kad je čitao moje pesme, ja Stevane, sad si me rasplakao. Mogu da kažem 70% ljudi koji su čitali da je bilo suza iz dubine duše, ja to pišem, saosećam sa svakom osobom. Trenutno je u štampi njegov prvi roman U bašti uvelog cveća, a uz sve pomenuto Šele voli i da fotografiše. Član je književne zajednice Fruška Gora iz Rume i društva Feniks iz Stare Pazove, a pored nastupa na manifestacijama ovih organizacija, govori stihove i na drugim programima. Prošlu godinu obeležilo je nekoliko dobrih filmskih projekcija, pozorišnih predstava, izložbi, koncerata. Nekih od kulturnih programa podsjetit ćemo se sa gostom kulture u 21, Vladimirom Kerkezom, direktorom Centra za kulturu Stara Pazova. Dobroveče, dobro da vam došli. Dobroveče, bolje vas našao. Svakako, od programa u 2017. izdvaja se koncert Slobodana Trkulje. Šta je po vama događaj 2017.? Tako, imali smo izuzetnu priliku da ugostimo Slobodana u Centru za kulturu Staroj Pazovi, posebno iz razloga što Slobodan Trkulja nastupa vrlo retko u Srbiji i to je izuzetna prilika da imate, eto, mogućnost da negde u nekom prostoru, a da nije Beograd pogotovo, Slobodan Trkulja napravi celovečernji koncert, a u Staroj Pazovi napravio dva. I to je svojevrstan spektakl. Oni ljudi koji su imali prilike da prisustvuju koncertima bili su dobro posjećeni, oba su bila pune sale u Staroj Pazovi. E sad, da ne bude da sam ja nametnula da li je koncert Slobodana Trkulje događaj godine iza nas, pa i po ja vama. Ja sam danas sa saradnicima, dok smo se na određen način spremali za vašu emisiju, ja smo želeli da svim našim sugrađanima i onim ostalima koji to imaju prilike da gledaju vašu emisiju, vašu televiziju, pa bar negde ukratko prezentujemo ono šta smo radili u toku protekle godine, pa nismo se iznenadili, pošto mi već poslednjih nekoliko godina otprilike imamo jedan vrlo obiman program kada je u pitanju rad Centra za kulturu Staroj Pazovi, koji se ne tiče samo naravno muzičkog ili dramskog programa, nego je vrlo širok spektar svih mogućih nekih programa koje pokušavamo da plasiramo u publici, pa smo, evo ja ću da ne bih nešto zaboravio, kratko samo izvestiti mali izveštaj prego što to dobije osnivač, odnosno skupština opštine Stara Pazova. Eto, imaće naši sugrađani uz vašu emisiju priliku da bar ukratko čuju šta smo i vide šta smo radili u toku protekle godine. Kada je u pitanju likovno stvaralaštvo, stvarali smo 23 izložbe u okviru Centra za kulturu Stare Pazove, znači u pitanju je naša galerija i hol pozorišne sale. Kada je u pitanju pozorište, odigrali su 33 amaterske predstave, 10 profesionalnih i čak 63 dečije pozorišne predstave u organizaciji Centra za kulturu Stare Pazovi. Kada su pitanje ovi neki programi, nisu bili samo u pozorišnoj sali Stare Pazovi, nego smo probali da
te programe naravno plasiramo i u drugim mestima, tako da su za sada uglavnom zastupljena Nova Pazova i Stari Banovci, odnosno sale gde je to izvodljivo. I takođe naravno otvoreni prostori u toku leta. Kada je u pitanju muzika, bilo je 7 velikih koncerata, znači osim Slobodana Trkulja, Legende, koje će evo uskoro ponovo nastupiti u Staroj Pazovi po 15. put, tradicionalno, Gara Visokak je takođe imao nekoliko nastupa u našoj opštini, Slobodan Trkulja, 10 kamernih koncerta ozbiljne muzike u saradnji sa magistrom Ljubinkom Lazićem, imali smo prilike da pratimo u holu pozorišne sale i to su izuzetni, izuzetni muzički događaj, jer Ljubinko Lazić je birao izuzetne muzičare ne samo iz naše zemlje, nego iz Evrope. Mi smo imali prilike da čujemo najbolju evropsku harfiskinju u Staroj Pazovi, koja je posebno došla iz Berlina sa ekipom da svira staropazovačkoj publici. Čak i Ljubinko, koji poznaje muziku i za dobre instrumente, bio iznenađen kada je vidio instrument na kojem je ona svirala i prvi put vidio takvu električnu harfu. A sami se tek mi ostali koji nemamo da, prilike zaista, toliko... Da, zaista, neki od tih koncerata jasne. Bili su pravi spektakl. Spektakl. Kad je u pitanju film, 67 filmova je prikazano, odnosno 201 projekcija je odigrana u Staroj, Novoj Pazovi i u Banovcima. 5 autorskih filmova, takođe u holu našeg pozorišta, imamo prilike da, uz pozorišne sale, imamo prilike da gledamo neke izuzetne naslove koji su, eto, enciklopedija filmske umetnosti ili iz nekog druge, neki drugi segment pokrivamo. Kad su pitanje neki drugi programi, razni, vrsta, to su oko 30 programa, promocije, smotre, koncerti, festivali, kudova pojedinaca, gde smo mi nosioci bili. A kad je u pitanju ovaj film, ja bih samo izdvojio dve premijere koje su bile u Staroj Pazovi, domaćih igranih filmova, a ja mislim da je onako jedan izuzetan događaj bio film Povratak naše sugrađanina. Da, kada smo imali jeste, i svetske glumce prisutne ovde. Evo što je naš reditelj u pitanju, Predrag Jakšić, to je tako jedna sjajna ves, sjajan događaj da je naš reditelj uspeo da uradi dugometražni igrani film, pritom ne bilo kakav dugometražni igrani film, nego igrani film sa velikim svetskim imenima, što je prosto neverovatno da je uspeo da obezbedi te ljude da igraju u njegovom filmu. Jedan od njih je naravno John Savić, čovek koji je eto, obeležio svetsku kinematografiju sa nekim naslovima kao što Rolasna Jelene, Kosa, Kum ili nešto već od onih drugih filmova koje su imali ljudi prilike da gledaju. I naravno imali smo prilike da pozdravimo ekipu filma Biser Bojane, koja je jednim delom takođe snimana u Staroj Pazovi, u Domu zdravlja u Staroj Pazovi su neki kadrovi snimljeni tog filma. Ekipa je došla, pozdravila je pazovačku publiku, što samo pokazuje značaj onoga što Stara Pazova predstavlja i naravno Centar za kulturu svojim radom. Da, taj film je bio u Starim Banovcima, a s početka godine još u Staroj Pazovi i film Rati sezone takođe, jeste, takođe sa takođe ekipom. Takođe sa ekipom, tako je, tako je. To samo što naravno nije snimano u Staroj Pazovi, kažemo ovo su nekog dva lepa primjera onoga što Centar za kulturu i sama Stara Pazova nudi svim onima koji se bave kulturnim stvaralaštvom na našoj opštini i ono sve što se trudimo da sarađujemo, znači ne samo sa, to već pričam duže vreme i to zaista radimo puno na tome, da sarađujemo sa raznim kulturnim institucijama u našoj zemlji, tako i u inostranstvu, putujemo, obilazimo, pokušamo da primimo saradnju. Ono što je to mogu da istaknem, a pokrenuli smo prošle godine, reći od čega to ističem, to je saradnja sa Kruševačkim pozorištem i sa Beogradskim dramskim pozorištem. Takođe, to je pozorište, to je Boška Buha. Mi smo nekoliko godina puno uložili u stvaranje uslova da bi se u pozorišnoj stali u Staroj Pazovi na jedan kvalitetan način mogli odigravati velike pozorišne predstave ozbiljnih velikih pozorišnih kuća. I došli smo u tu situaciju da možemo zaista možda ne neke mega projekte da ugostimo, ali vrlo ozbiljne velike predstave, ansamble predstave ozbiljnih velikih pozorišnih kuća sigurno možemo. Za sad smo prošle godine krenuli sa saradnjom sa Beogradskim dramskim pozorištem, pozorištem Boško Buha, sale su uvijek bile pune, predstave su izuzetno prihvaćene, Kruševačko pozorište gostovalo, planiramo da ove godine ugostimo i neke druga pozorišta, evo sad pregovaramo sa Ateljevom 212, sa Jugoslovenskim dramskim, probat ćemo da spostavimo sa Zvezdaro teatrom, sa Somborskim pozorištem, sa SNP-om, pokušamo da vidimo šta je to što mi možemo narod ugostimo ovde, što bi bilo interesantno pre svega za našu publiku da pogleda i naravno da mi finansijski možemo to da naša publika za neku pristojnu cenu može sebi da priušti da to pogleda u Staroj Pazovi. Zaista je bilo sjajnih i dečjih i večernjih predstava.
svih ovih pozorišta. Takođe, dolazili su i poznati glumci, ne samo na staropazovačku scenu, već i u Novu Pazovu, pa da pomenemo možda neke. Da, pa imali smo predstavu, recimo, i u Starim Banovcima i Novoj Pazovi predstava Plastika, sad izuzetne glumice. Imali smo... U Novoj Pazovi horbečkih dečaka. Tako je, koji ima prilike da gleda. Zašto je, recimo, eto to što spomenuli, horbečkih dečaka, ko nima prilike da pogleda, ja sam govorio vrlo često ljudima, kad smo predstavili to predstavu, imate Predraga Idus, jednog od najvećih srpskih glumaca, koji je, nažalost, posljednje vreme i zbog bolesti i zbog narodnog godina, nije toliko možda aktiv, a da on radi sasvim dovoljno, on je veliki borac i uspeva da izdrži po svaki dan da igra predstavu. Ali treba pogledati šta čovjek sa toliko godina iskustva može, pored Bode Ninković, pored Ifra Mensura, u toj predstavi koja je takođe sjajna. Dolazili su naravno i mlađi, i trenutno popularni, i uvek je sala bila puna kada dolazi Andrija Milošević, evo sada na samom kraju godine i Anđelka Prpić. Jeste, pa nama je Andrija, eto, možda bismo ga mogli usvojiti skoro kao sugrađanina, dolazio je više puta, ima razlog od čega je dolazio više puta, jer svaki put se traži karta više kada je on, da li u ansamblu Boška Buhe ili kao samostalni projekat, to je uvek puno i to je naravno vrlo posjećeno. Eto, imali smo prilike da je ugostimo i Anđelku i mislim da su svi bili prezadovoljni, ali bih vam završio od čega sam rekao ovu saradnju koju radimo i radit ćemo čak i u koprodukcijskom nekom odnosu sa nekim od ovih pozorišta, probat ćemo da uspostavimo kao Centar za kulturu. Mislim, govore sam danas bio na jednom sastanku u Beogradskom Transkom pozorištu, da vidim na koji način može da se unapredi saradnja Centra za kulturu u Staroj Pazovi i recimo Beogradsko Transko pozorište ili neko drugo. Moja velika želja, i to nekim već je nekoliko godina od kad sam na mjestu direktora Centra za kulturu u Staroj Pazovi, da se u neko vreme, ja se nadam u što skorije vreme, formira gradsko pozorište Stara Pazova, jer mislim da kapacitete imamo što se tiče i infrastrukture i objekata i ljudi. Imamo sjajne ljude koji znaju posao, koji dobro rade i to na svim pozicijama, od glumačkih do onih tehničkih pozicija da popunimo. Blizu smo i Beograda, uvek može neko i da gostuje od glumaca. To su dakle neki planovi, da se vratimo još malo u onu 2017. Prošle dakle godine i prvi put na Gradskom trgu, bioskop pod zvezdama, da ga tako nazovemo. Tako je, to sam jedno ostavio da kažem, lepo ste mi podsjetili. Želja nam je bila velika da u nedostatku nekih programa o kojima svi već pričaju neko vreme i želje je, koliko smo mi razumeli, nažalost, mogućnosti nisu bile veće samo grada, Stare Pazove, da odgovori na eto, neke želje da se naprave neki veći programi na našem trgu u Stare Pazovi ili u opštini. Mislim da će se i to promeniti, da se situacija, hvala Bogu, stabilizovala kada su pitanje finansije i da će to moći da se napravi u nekom sledećem periodu. Mi smo se potrudili da pored dečijih predstava koje se sad rade na platovu između Slovačkog doma i pozorišne sale u Staroj Pazovi, nešto napravimo na trgu, da taj trg oživimo na određeni način, tako da smo se u saradnji sa mesnom zajednicom Stara Pazova, Narodna opština Stara Pazova, dogovorili i napravili bioskop na otvorenom. S tim što smo želeli da se prikazuju aktuelni bioskopski nastavi, naravno besplatno je sve bilo, da je to pun pogodak pokazuje i broj ljudi koji je pratio to u toku leta, da je to bilo verovatno oko 1000 posetilaca, što dece, što odraslih, jer je bio i deči i film za odrasla nakon toga, da je to te neke dane, vrele dan ili vrele noći, nekako ljudi lakše prebrode u toku leta. To će se sigurno nastaviti ove godine, jer se pokazalo kao dobra ideja, kao pun pogodak, i s tim što smo, eto, neki pilot projekat je bio prošle godine, da smo to dva vikenda uradili, pokušat ćemo da to bude češće u toku ove godine, da možda budu 4 ili 5 termina u kojima bi prikazali filmove, s tim što je neka ideja da se, da se vrati neki muzički programi koji bili na trgu, neka ideja je Centar za kulturu da na određeni način, koliko to bilo, bude bilo moguće izvesti, a to je sad neka ekskluzivna isto informacija, mi već radimo od prošle godine na tome, neki od naših sugrađana ili gledalaca, znaju kako izgledaju Zmajeve dečije igre u Novom Sadu, mi bismo nešto od
toga možda u nekoj meri prepisali, odnosno deo koncepta koji se tiče predstavljanja na trgu nekih mladih ljudi ili dece, radimo i ovde, jer imamo potrebu za imaju završni časovi vrtića, pozorišta, ovih škola i tako dalje. Možda bismo to upriličili na trgu Staroj Pazovi. Imali smo priliku da vidimo da ove godine mi smo sarađivali sa turističkom organizacijom, mesto zajednice Stara Pazova, naravno opština Stara Pazova, organizacije jedne manifestacije Gastro Srem. Mi smo obezbedili jedan deo programa, učestvovali u organizaciji tih kulturnih dešavanja i to je jedna kulturno-turistička ponuda Stare Pazove, pokazala se kao vrlo dobra ideja i dobro realizovana. Planiramo da i ove godine... I lepo završena, pogotovo za ljubitelje tog novog zvuka sada. Jeste, tako je, tako je. Pa mi smo malo osluškivali, eto, banketirali, ljude pitali šta bi to bilo možda najaktuelnije da žele da vide. Nekako je Lexington Band isplivao tu među prvih jedne, dve, tri možda muzičke neke te atrakcije ili grupe koje bi bile interesante svima da pogledaju. A šta li se očekuje od prvih programa? Pa prvo tradično u Centru za kulturu je koncert Legendi, ja kažem po 15. godina pre Beogradskog koncerta, već to sugrađani očekuju, znaju već šta mogu da očekuju, 8. februara u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, veliki koncert Legendi. Dakle, 15. godina kako dolaze Legende, tako je, tako. A 15. je godina i otkada postoji galerija Centra za kulturu Staro Pazova. Tako je, jedan izuzetan jubilej galerije koja je pokazala svu svrsishodnost postojanja svoga od onog dana kad je formirana. Radi dobro, posećena je, hvale nas ljudi, imali smo izuzetne umetnike. Eto, 15 godina je ozbiljno jubilej za bilo koga, pogotovo kad je likovna umetnost u pitanju. Ovde funkcioniše i radi ozbiljan broj likovnih umetnika u Staroj Pazovi, kroz svoje udruženje, kroz pojedinačne neke nastupe, često prave i zajedničke izložbe. Ja sad sam ovde, da sad ne, rekao sam, 23 izložbe je urađeno za godinu dana, što je jedan impozantan broj. Plus one kolektivne izložbe koje dugodišnje koje radi Udruženje likovnih umetnika Stare Pazove. Šta možemo još sada, već u februaru, je li tako, krajem januara u februaru da najavimo, pored koncerta Legendi, možda i neku predstavu? Tako je. Ja se nadam da ćemo već u toku sledećih dana ili dva dobiti odgovor. Mi smo uputili upit nekim pozorištima, ono što nam je želja da pogledam, da bude jedna dobra komedija. Pokazalo se da ljudi najviše žele da pogledaju komediju, mada ne insistiraju samo na tome, kad je dobra predstava, ne dobra predstava. Očekujemo da će to 90% biti predstava Pošteni provalnik iz pozorišta Boška Buha, to je njihova poslednja produkcija, Katarinom Marković, Viktorom Savićem, Radojičićem i tako dalje, Nemanjom Oliverićem, jedna ekipa koja je mlađa, koja je popularna, urnevesna komedija za koju se traži karta više od kad se pojavila pre nekih 3 meseca u Beogradu. Hvala na gostovanju u emisiji. Nadam se da ćemo lepo sarađivati i tokom ove godine, kao što smo i do sada. Hvala i vama. I eto, ja se uvek zahvaljujem posebno televiziji, Radio televiziji Stara Pazova. Bez vaše podrške, bez vaših izveštaja, onome što radimo, verovatno ne bi se, pa i osnovno na osnovu ovog izveštaja što sam rekao, pitanje koliko bi to uspelo da dođe do mnogo šireg auditorijama nego što je to prilika kad imaju oni koji posećuju pozorište. Znači, ja se nadam također da će naša saradnja se nastaviti kao i do sada i pozivam vas naravno da nas pratite i u budućnosti. Hvala još jednom. Dakle, uživajte u novim predstavama, filmovima, koncertima i svakako pratite i dalje Kulturu u 21 svakog petka u 9 uveče. Doviđenje i svako dobro.